U današnjem videoklipu želeo bih da vas upoznam sa time kako se poboljšava sportski učinak, odnosno sportska forma. Dakle, saznaćete koja je sama suština super kompenzacije. Dobrodošli na Iron Fitness YouTube kanal. Dakle, čuli ste jedan novi termin, super kompenzacija. Šta predstavlja super kompenzacija? Pa ona predstavlja stanje koje izuzetno zavisi od trenažnog stimulusa, odnosno rada i oporavka, i ona predstavlja jedno više biološko stanje, dakle, koje ima pozitivne efekte na sportski učinak i sportsku formu. Kako izgleda sam ciklus super kompenzacije, upravo sada ćete videti. Dakle, nakon primene treninga, odnosno vežbi na treningu, vaše telo doživljava umor. Na kraju treninga nivo umora privremeno smanjuje telesni funkcionalni kapacitet, dakle, opada vam radna sposobnost. Tokom faze odmora nadoknađuju se biohemijske zalihe putem unošenja hrane, vode i samim odmaranjem, te se stvaraju dodatne rezerve. To je faza kompenzacije. Za vreme kompenzacije morate nadoknaditi i uravnotežiti ono što ste tokom treninga potrošili, dakle glikogen i tako dalje. Povratak ka normalnom biološkom stanju je usporen i postupan, što nam govori da je regeneracija i dopuna telesne energije usporen proces koji zahteva nekoliko sati do nekoliko desetina sati. U sledećoj fazi telo se potpuno oporavlja, dakle potpuno je nadoknadilo rezerve glikogena i tako dalje, a čak i preko toga, dakle, ima i dodatnih zaliha, i usled tih dodatnih zaliha ulazi u stanje takozvane superkompenzacije, odnosno u više biološko stanje koje ima pozitivan učinak na trening i sportsku formu. Ovde dolazi do povećanja sportske efikasnosti. Dakle, ova faza je idealna za novi trenažni stimulus, odnosno trening. Ovo sada je najvažnije, dakle, faza superkompenzacije ne traje dugo. I ako je ne iskoristite na vreme za novi trenažni stimulus, odnosno trening, ona će oslabiti i opasti, te dolazi do involucije, odnosno faze slabijeg ili nikakvog poboljšanja forme. I ovo vam je sama suština superkompenzacije. Dakle, superkompenzacija predstavlja više biološko stanje u odnosu na homeostazu, koje je normalno biološko stanje. Dakle, superkompenzacija predstavlja više biološko stanje koje ima pozitivan učinak na trening i sportsku formu. Kada će nastupiti superkompenzacija zavisi od tipa i intenziteta treninga. Posle nekih aerobnih treninga superkompenzacija će nastupiti čak posle 6 do 8 sati, a posle nekih veoma zahtevnih intenzivnih treninga koji veoma jako utiču na centralni nervni sistem, kompenzacija po pravilu nastupa nakon 24 sata, a neka treba i mnogo duže, dakle 36 do 48 sati. Ja mislim da je ovo bilo dosta za ovaj videoklip. U sledećem videoklipu ću se pozabaviti time, odnosno pitanjem, da li sportska forma će brže i više rasti ukoliko imate učestalije treninge ili pak ne, ili će sportska forma rasti brže ukoliko imate sve treninge maksimalno intenzivne ili ne. Vidjet ćete to u sledećem videoklipu, a do tada nemojte da zaboravite, ukoliko želite sa mnom trenažno se pripremate, bez obzira koji vam je trenažni cilj, bilo poboljšanje vaših atletskih sposobnosti, dakle brzina, agilnost, izdržljivost, fleksibilnost itd., ili jednostavno želite da povećate vašu mišićnu masu ili skinete višak telesnih masti, nije bitno, dakle,
U svakom trenutku me možete kontaktirati, raspitati se mom načinu rada, da izvodim treninge, ceni mojih treninga i što se mene tiče možemo veoma brzo krenuti s našim zajedničkim treniranjem. Ukoliko ne možete da dođete na moje treninge, u svakom trenutku možete da naručite da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane. Sve ove planove izrađujem prema vašim, isključivo prema vašim ciljevima i potrebama, dakle individualno. I naravno, ukoliko želite dodatno dojačate vaše trbušnjake i mišiće donjeg dela leđa, na raspolaganju vam je za naručivanje ovaj vrhunski DVD pod nazivom Iron Core. Sve vežbe u ovom DVD-u se izvode pomoću medicinke. Sve informacije o mojim uslugama, kao i moj kontakt, nalaze se ispod videoklipa u opisu videa. Do sljedećeg klipa, vidimo se!